Da napitam, iznervirao se malo pre, neću ne znam. Glavni akter. Ne znam će da postavi da neće pitanje. Hoću da pitam, pa eto pitanje, ali nije stvarno ništa loše i to. Hvala, mi će upravo si, nego volim ja to tako da to bude skroz. Jebi ga, ja sam takva kakva sam, šta da radim, Mićo? Mićo, pa neću da skinem haljinu, Mićo. To skida Miljana Popović na žurkama, dođe onako u boksericama i to rade striptizete. O, šta bi pitala? Neću, Zvezdana, pitam, bit će provokacija, neću. Aj, pitaj Slađu već jednom nekako. Pitaj, da li će što Valentina stvarno misli o Zvezdanu, molim? Pitaću... Cičicu na grani, aj, pitaj. Šta je tebi, što se ne... Hoće njega da pitaš. Hoće dugo da stoji. Znači, ono, idu mi noti i sekunde, razumeš? Šta tebe briga, čoveče, da li ti idu noti i sekunde? Šta se ti nerviraš? Kako ti razume civilni sektor, šta je televizija? Pa ti razume zato što si civilnog sektora. Neću. Neću. Ajaže. Mene? Da. Što mene? Neću, reci mi tvoje mišljenje o ljudima generalno kada menjaju svoje stavove i mišljenja na svakih 15 dana, 20. I mišljenje o devojkama koje se vraćaju u ljubavne odnose kad ih muškarac preva... Da, kad ih... Ne, mišljenje, to me zanima. I mišljenje o devojkama koje se vraćaju u odnose, a znamo da ih ne prijaju. E, dobro. Eto. Posle ja imam zanimljivo pitanje. Ajde, sedi bre tamo, ajde. Navodi na odgovor, ajde, tako, ali kako se navodi? Nije glup. Ne, ovako. Tebe ne pominjem, devojko, pitaš ti me... i operi pantalone požutele. Ti, znači, pitaš me prvo da navedemo ljudima koji menjaju svoje stavove, a da pričamo ljudima koji menjaju svoje stavove, da, šta mislim o tim ljudima, i da posle kažem za ove koji se vraćaju u odnose. Kakvi su to ljudi, to me interesuje. Pa za mene svako ko menja svoj stav zarad realitija, ja sad iskreno ne spominjem nikoga, ali ovdje su ljudi menjali svoje stavove i to se vidi kako menjaju stave, kako vetar duva. Naprimjer, Marija Kulić koja menja stav iz minuta u minut, to bi se uopšte ne sviđa. Žena koja je promenila stav da je prvo Anđela najgora, posle kaže da je Ana najgora, to su za mene njene dvostruke aršine, a pritom ne vidi svoju nesreću u svojoj okolini. Za mene su to osobe koje ne biraju ni sredstva, ni način, ti bilo što drugo da kažu, da u stvari da igraju prljavo ovde, ne uključuju ni malo emocije, bez emocije su, to mogu da kažem za većinu ljudi tamo iz donjeg dela, bez obzira na sve, da ne biraju ni sredstva, ni način, niti da imaju emociju u bilo kom smislu, kada kažu da se možda srode sa nekom pričom ili sa nekom situacijom, uopšte se ne srode sa bilo kakvom situacijom, nego samo deklinuju jer misli da je to ispravno, da se ovde pusti krv, da se ovde prolije krv, bez obzira na sve, ne sagledavaju situacije realno, već pričaju onako kako misle da treba, kako misle da je dobro za reality, kako misle da je dobro u ovom prostoru ovde, idu po ovom sistemu, definitivno ne razmišljaju svojom glavom i svojim umom. Namerno rade stvari da bi potpalili vatru i da bi naravno sve fake. Više ni ljudi, ni pojedini odnosi ovdje u kući, kad se već i to pitala, nisu iskreni. Iskreno mi je jedino ovo što se dešava, to je ta trojka Anđela, Zvezdan i Ana, to mi je jedino iskreno stanje koje se dešava trenutno u kući. Sve ostalo mi izgleda kao da je na silu, odnos Miljane i Zole, pogotovo isto mi deluje kao da je na silu. Deluje mi kao da ih povezuju zajednički interesi, da između njih nema emocije. Možda ima emocije sa Miljanine strane, ovako apsolutno nema. Onda mi se ne sviđa što dođe Miljana i ovdje vređa svoju majku najstrašnije. Kada, na primer, izmisli priču da je majka maltretira kući, onda dođe ovdje i priča to, popljuje celu svoju porodicu zarad realitija, zarad ovog prostora. Takve osobe ja gledam kao specijalne slučajeve, kao osobe koje su ušle ovdje da prave haos, da prodaju veru za večeru. Da li misliš da se vode pitanjem gledalaca? Naravno, svi se ovde vode pitanjima gledalaca. Pojedini odnosi ovde upravo i imaju probleme zbog tih pitanja gledalaca, ali svi ti ljubavni odnosi treba da, mislim, i osobe koje su u tom ljubavnom odnosu, treba da shvate da su oni isključivo sami krivi što su im takve veze, što im stižu takve pitanja, jer izgovaraju odvrtne reči jedne drugima u vezi. Imaju odvrtne postupke, prvo od lomljenja kofera, do bacanja stvari u jezero, do cepanja partnerovih stvari, onda do grebanja, štipanja, prolaženja kroz staklo.
sve su to stvari koje gledaoci vide i zbog toga stižu takva pitanja, a onda se posle bune i krive treće osobe za nešto za što one nisu krive. A ovako smatram da se menjaju stavovi i da se ove sezone priča nešto što ne treba da se priča. Mislim da smo ovdje svi došli od kuće da imamo neko vaspitanje i neku elementarnu kulturu, da su nama naši roditelji usadili neke moralne vrednosti i bilo šta drugo i drugarstvo i bilo šta. Smatram da ukoliko osobe imaju neko već bez obzira životno iskustvo, da trebaju da sagledavaju to realno. Evo, na primjer, kome ja skidam kapu, na primjer, Filipu Caru. Filip Car koji je doživeo... Ne slušam se. Skidam kapu, na primjer, Filipu Caru. Evo, Filip Car je neko koji je doživeo... Da osuđujemo ljude. Filip Car je neko koji je doživeo prošle sezone šta je doživeo u situaciji sa Dalilom. Bio je na Anđelinom mestu, ali ove sezone i tekako priča realno neke stvari i kako treba da priča. Priča realno i prošle kad sam bio u njenom mestu. I uvek je, evo, i to je ono što sam gledao, da je čovjek i u prošle sezoni više osuđivao sebe i sebe krivio za sve, nego većinu ljudi u tom trougu. I naravno. Tako da jesi realan, ove sezone si i previše realan i treba takav da budeš. Ja sam tebra dolazio na sud, pa nisam govorio, nisam kriv, ili sam se branio šutnjom, ili sam, razumiješ. I to mi se sviđa, što si za ovu situaciju, isključivo za ovu priču, Ana Zvezdan i Anđela, tu si i poprilično objektivan i realan i sagledava stvari baš zbog toga što si doživeo to. Ali ne može sad, kao što pojedini kažu, doživeo sam preljubu, pa sad ja ne mogu da sudim. Možeš, jer si ti i sam samokritičan prvo prema sebi i kažeš prvo da si ti kriv za neke stvari prošle godine bio. Vidi, nije problem i desiti se i ljubav i sve, sve je to za ljuda, sve je to prihvatljivo. Samo treba biti u svemu životu realan. Znam. I kad ti se desi, kažeš, desilo mi se tako. Ali eto vidiš, na primjer, još mi je čudnije što pojedini ljudi koji ovdje imaju neke stvari, zamisli sad da meni je toliko čudno, iz prethodnih sezona svi su osuđivali i tebe, i Dalilu, i Maju, i Janjuša, sve, sad ovako, ušla je žena i pravimo od te žene najvećeg manipulatora, kod je ona kriva što se ovdje njoj desilo. Ti si taj koji ustaje i tako realno priča, sa tvojim mišljenjem se većinski slažem kad ostaneš ovdje i pričaš, tako da si ti jedina osoba koja možda nije promenila stav, za razliku od ovih pojedinih ljudi koji ovdje pričaju i o brakovima, i o odnosima, i o svemu tome, a u stvari propagiraju našo potpuno drugačije. Pitanje je kakvi su njihovi odnosi. A njihovi odnosi su katastrofalni, prvo to. Što se tiče ovako, evo kome postavljam pitanje. Evo, postavljam pitanje Filipu Caru. Zanima me sad, evo, pošto sad nisi ništa pričao celo večer, zanima me to. Iskreno me sad zanima, eto, imaću jedno pitanje, ali sa dva, mislim, bit ću iz dva dela. Jer kao, evo, svi su cijelo večer postavljali pitanje iz dva dela, pa me eto zanima ti. Pošto si, eto, cijelo nedelje se pričalo o tome, svidio mi se tvoj stav, eto, prvo me zanima šta ti misliš o večerašnjoj situaciji, o večerašnjim ovim, o čemu se pričalo, to me prvo zanima. I poslije me zanima, eto, tvoj odnos s Aleksandrom, pošto, eto, nismo čuli da li imaš i dalje smetnje, situacija u izolaciji, da li imate dobacivanja i to. Eto, to me zanima. Ja neću, da, ja, možete ostati, ja ću biti jako kratak. Zato što je najgori postupak, moramo o tome da pričamo. Sad imali i godinu dana, da kažu, nekog iskustva, pa i ljudi stariji... Ja ne pričamo Ani i Anđeli, nego pitamo večerašnje situacije. Da nemaju konkretno pitanje, ono malo pre što si rekao, pa odgovor, pa idemo dalje, nego pričaju 20 minuta o sebi. Pa ko šta misli o ovome, pa navijanje na gornju stranu, na donju. Ljudi, ovo je smešno. Ti si prvi navijač. Ovo je majke mi, moje rođe. Ti si prvi smešan, Mikica Banić. Ti si godinu dana bio u reality, imaš iskustvo i ti. Kako snije sramota, nemate konkretno pitanje da odgovorite, idemo dalje, nego šta misli ova navođenja neka? Ja ću vam reći iskreno. Pa evo, kažem si, kojima? Pa ti si prvi počeo pričaš sa žanom. To Miki ti rekao, niće da kažem. Ja kažem sve. Da, nemoj. Rekao sam. Lepo si ga naučio, odličan ti učenik. Izvini Filipe, ajde nastavi, izvini sa što. Ja ću vam reći iskreno. Ja večeras isto... Ma svima, rekao sam svi. Ja odgovaram na pitanje, ne znam što tebi nije. Ma daj, zemeži, sedi. Nemoj ti mene da zebavaš. Sedi dole, ajde. Bitaj, svađaj, to je dobro da kažemo što mislimo, koje ovo najstešnije istine, jer kažemo što mislimo
i reagujemo na iritaciju, to ne. Smo mi dosta laže ljubav. Mićo, možda bi bila najuspešnija da smo, da je se konkretno ovde mi, ne znam kako to gledaju, da se bar nešto stvarno čulo šta ko misli. Čulo se sve. Ne, ne mislim, ne mislim, ne mislim, polako, Miljana, ne mislim o glasovima, o vikanju, nego se ništa konkretno nije... Ja sam čuo sve. Ništa se nije, konkretno ništa nije. Ja sam čuo sve. Drugo je kad ti neko pitaš. Evo ovako da ti odgovori na pitanje, naravno da je... Ovo su bile lične frustracije. Najzanimljivija tema kako nama u kući, tako i gledalcima. Naravno da se priča o tome. Meni lično ono što smeta, to je što bi ja više volio direktnih pitanja i više da čujem i mišljenja i sve tih ljudi o kojima se radi. A ne da cijelu večer manje više mi pričamo. Mislim da je svega Ana, Zvezdan i Anđela pričali svega ako 7 minuta. A, da, a svi drugi su jedni druge pitali šta ko misli vezano za tu situaciju, za ovu, za onu. Mislim da je najbitnije ono šta oni rade, šta oni misle i kako stvari u njihovim odnosima stoje. A mi eventualno tu, kada oni sve kažu i ispričaju ono što misle, eventualno da se ubacimo i da negdje se slažemo sa tim ili nađemo... Čak evo ovo što si rekla, čak i u emisijama se dešava da oni dobiju pitanja i da mi preko njih, da voditelj mora pola emisije opominjati, upozoravati nas da bi čuo njih. A ne samo na igri istine. Znači, bude podignu Zvezdan ili Ana, čak ako si obostrano i dozvole komunikaciju, čim nešto izgovore ili je za stolom buka ili je u ili a... ili je neko suprotno mišljenje, ili je neko podizanje. Tako da ja uvijek više volim da čujem aktera, ono što ima da kaže, a ne nekog sa strane. Ja sam tebe pitao i o tvojoj temi isto. A meni je... Šta je problem? Ako ne vole koga, to voli kurac. Slušaš odgovor... Šta je problem, kraj? Gdje već jedna kažu, ništa na ono, on će kažu na nju. Pa prav kaj što hoće? Dobro. Što govori o sebi? Zako je krenuo sve? Ja ću reći isto. Samo govori koji što ona priča, ona priča o sebi. Opet se negdje, evo to ti je to, ovo o čemu ja pričam se dešava sada. Ti si meni postavio pitanje, ja ne mogu odgovoriti na pitanje. Da. E upravo, evo ti znači... Ja ni na jednom... Evo, Filipe. Mićo ne zaklapa celo večer. Ja pričam o tome. I posle sam ja kriv za nešto. Aj mene zemljate. Ja se postavio pitanje, Zosim Marković. Reci jednu, najbolju rečenu što je pečan se sa Marijom. Nije odgovorno, šta ćemo sada? Sada je rekao nešto pomoći. Šta? Ono je moj kurak odgovorno. Može se zajbavati ljudi. Može se zajbavati. Neće da kažem. Dobro, ona nije htjela odgovoriti, evo ja hoću da odgovorim, ti mi ne daš. Zamjera se, sad me okej. Filipe, ja sam te pitao za celokupno veće o svemu što, a ne o Anđeli, Zvezdanu i Ani. To što su oni retardirani, pa ne shvataju, to je njihova stvar. Ja lažem još. Ne laži, sram tebi. Jel može Filip da mi odgovori? Ja bih rekla da tebe boli to što ti mene ne možeš da izmanipuliš. Skini mi se škurca već jednom. Ja bih rekla da tebe boli to što ti mene ne možeš da izmanipuliš. Ljubomorni su. Pa što pitaš onda? Ja tebe ne uzimam ljuda. Eto, iskreno se opet. Ali ja tebe... Čekajte! Beži bre. Iskreno se... Sađo! Skini mi se škurca. Isposto čoveka da odgovori na pitanje. Majko, moja. Ovo je podzemno. Ono ide vlak i ono ubilo. Pa skini mi se, neću da kažem odavljeno. Nemoj da pričam nerce za tebe. Zorice, nemoj da pričam nerce. Ko te jebe, neću da kažem. Pa neću da kažem. Kao šta si nekla? Neću da kažem. Pa neću, pa ništa. Pa šta se boli kurac? Sve sam idem nešta. Neću da kažem. Kao šta misliš? Neću da kažem. Vako. Ma neću. Ničo, bitano će ti dobro činiti. Bravo! Evo reći vam. Dobročinitelju. Ona je loša, ti si dobro. Dobročinitelju. Je li to u redu? Na osnovu onoga što sam je pitao, nije precizirao, nije rekao direktno za Zvezdanu, Anđelu i Anu, nego ovako generalno šta mislim. Moje mišljenje opet večeras negdje, nemam ni toliku potrebu i već, evo rekao sam sad Miljanu ispred, treći put, treću godinu za redom sam ovdje, po prvi put stvarno i svi znamo u kakvom projektu se nalazimo i koliko je i gledan i specifičan i autentičan i poseban i ne znam ja šta, po prvi put evo imam stvarno
me blami sram što sam ovdje. Evo, vjerujte mi, kunem vam se, čast izuzecima stvarno i ljudima i s kojima nisam u momentima isto mišljenici i imam suko mišljenja, volim i da čujem nešto i što je suprotno od mog mišljenja i bilo šta, ali ovaj način kako se mi ponašamo, vjerujte mi, svagdje sam u životu bio. Bio sam i na stadionu, bio sam nažalost i negdje zatvoren i pritvoren, bio sam i ovako i onako i nisam bio sjajan i krasan, nikad ovako nisam, ovakav sklop ljudi i ovakav, ne znam, ovo nije mentalitet, ovo ne znam kako, kojim terminom bi ja nazvao. Ovo je, ja nemam pojma, ajde da smo ono svi jedna, ali stvarno da smo, mi smo u biti možda jedna incestna velika familija koja, znaš kako, mi djelujemo kao da nas je sve ista ona stvar napravila i svi smo ono nakrivo nasađeni. Nevjerojatno koliko mi ne dozvoljavamo jedni drugima i koliko smo nenormalni, to kad vam ja kažem, vjerujte mi, to je sramota. Jel sam ja prvi koji je i divljak i ovakav i onakav, kad se ja grozim i kad ja odlučim da sjednem tamo u kuti, da me bude blam i sram onoga što slušam i gledam, onda vjerujte mi da je to ono prešlo sve granice. Tako da, opet se nisam večera slago, ni sa mnogim pitanjima, ni sa mnogim odgovorima. Nekako mi je sve bilo to na rubu degutantnosti i negdje nisam bio, nisam se složio sa ničim. Tako da, eto, to je to u suštini što ti imam za reći. Ono što si me pitao vezano za Maju, već sam rekao, odgovorio na novinarima. Nemam isto mišljenje koje ima ona. Ona tvrdi da neke stvari ne radi. Ja mislim da ih radi, neki procjene na kraju krajeva gledaoci. Da vi namjerno pevate da Maja ne može da spava, da je namjerno vi provocirate. Pa te zato pitam da li ima nekih problema između vas, generalno, između tebe, Maja i Aleksandra. Mi pjevali Aleksandra od kako... Mi, generalno, ja nisam pjevač i ne volim baš pjevanja, tako da niti pjevamo, niti išta. Ukoliko smo bučni u rehabu, bilo ko da je u izolaciji, samo je potrebno da nas upozori, mi ćemo se stišati. Rijetko kada ja i ona toliko tiho pričam uvijek i čak i gledam neke stvari i druge, da budemo jako tihi i onako malo oprezni, a pogotovo naročito zato što je možda i ona u izolaciji, da se ne bi pretumačilo krivo. Ali ukoliko budemo bučni, bilo ko danas, koji i od vas danas sutra u izolaciji, samo nek nas upozori, ja nemam problem s tim. Šta sam ti još reći? To je to, da, uglavnom, ja imam, vjerujte mi, arsenal pitanja. Htio bih čestitati svim gledaocima i mojoj porodici u Beogradu, u Novom Sadu i svim ljudima koji slave i vama i vašim porodicama sretan Uskrs i blagoslovljen. Najviše mojoj majici, eto, i baki i svima. Koji slave. Imam stvarno puno pitanja. Ne bih volio sad nešto malo podgrijavati ovdje previše i to, ali vjerujte mi da bih volio da ja sad imam pravo i da nije Uskrs da postavim 5 pitanja da vam pokažem kako treba da izgleda igra istine i kako bi to sve izgledalo. Da je to kako treba. Ali evo, postavit ću pitanje Janjušu. Imam stvarno puno pitanja.